približavanje, da kažem uslovno rečeno, to ugaono približavanje Jupitera i Saturna traje već mesecima i verovatno su mnogi ljudi to videli, ali 21. decembra će oni biti prividno najbliži. Samo da kažem da će rastojanje između njih tada biti negde oko 600 miliona kilometara. Ali će nama izgledati maltene kao da su se spojili. Neće se ni vizuelno spojiti potpuno, bit će negde na rastojanju koje je manje od petine mesečevog kruga. Znači, bit će jako blizu. Sljedeći put će se to desiti 2080. tako blizu da budu. I, znači, pojava je interesantna da se gleda... To će biti vidljivo golim okom, je li tako? Da. To se vidi golim okom. To će se vidjeti golim okom oni koji mogu da vide o čemu se u stvari radi. U to vreme kad će se dešavati ta konjukcija, oni će biti jako nisko nad horizontom. Tako da... Što znači neće biti lako da se vidi, jel? Pa okolne zgrade, drveće, brda i tako dalje će praktično otežati ili onemogućiti posmatranje ove pojave. Ali, kažem, to približavanje mogli smo da gledamo već mesecima. Nakon 21. decembra oni će polako početi da se razdvajaju. I dalje su u konjukciji, ali će... se razdvajati dok ne postanu već vizualno jako udaljeni.